Jedna od najcenjenijih Srpkinja današnjice, profesorka doktorka Jasmina Vujić, je naučnik i stručnjak svetskog glasa u oblastima nuklearne fizike, analize i dizajna nuklearnih reaktora najnovije generacije, primene zračenja u medicini i industriji, kao i u oblasti nuklearne sigurnosti. Profesorka doktorka Jasmina Vujić je prva žena dekan katedre za nuklearni inženjering na jednom od 10 najboljih i najcenjenijih fakulteta u Americi, na Univerzitetu Kalifornije u Berkliju. Nakon dekanske pozicije ostala je redovan profesor na fakultetu, dok je ujedno radila na osnivanju Centra za nuklearna istraživanja, čiji je i direktor. Potpredsednik je Tesla memorialnog udruženja u Njujorku. Nekadašnji je naučni saradnik Instituta za nuklearne nauke Vinča. Gospođo Vujić, gde ste ostavili prenosivu nuklearku koju ćete postaviti na svom imanju u Srbiji? Za sada sam je ostavila u budućnosti, ali bih jako voljela da imam tako malu prenosivu nuklearku. Ja bih onda imala struju na mom imanju sve vreme, ovako kad god dune vetar, nema struje. Kako ona izgleda? Pa za sada, bar na papiru, prenosiva je, što znači da to nije baterija koju možete da stavite u džep, nego veliki kamion može da je prenese, preveze na mesto gde ćemo da je stavimo. Koliko su takve bezbedne? Pa mi radimo upravo na tome, to su takozvane generacije, reaktori četvrte generacije ili pete generacije. Jedna od osnovnih zahteva za te reaktore generacije 5 jeste da budu izuzetno sigurni. Znači, ti na kojima mi radimo na Berkliju nemaju praktično ni jedne pumpe, nemaju praktično ni jedne cevi, što znači da će biti potpuno nezavisni od upravljanja od strane tehničara, što znači da nećete morati ništa da im radite u toku dužeg perioda, kao sa običnim baterijama, zato ih i zovemo baterije. Zbog čega su obični ljudi i dalje zastrašeni uprkos stručnim mišljenjima koje ih razuveravaju? Nažalost, svet se susreo sa nuklearnom energijom na najstrašniji način. To su bile dve nuklearne bombe koje su bačene na Hirošimu i Nagasaki, gde su stotine hiljada ljudi poginule. I od tada pa do dana današnjeg, kad god se pomene nuklearna energija, odmah se vidi ta pečurka koja se diže iznad gradova Hirošime i Nagasakija. Tako da su ljudi, naravno, uplašeni od te razorne moći. Nažalost, da nije bilo u isto vreme i otkriće fisije i početak Drugog svetskog rata, možda bi stvari išle potpuno drugačije. Zašto su iz Fukušime stizali protivrečni izveštaji? Prvo, nije se ni znalo. Istovremeno sa tom nesrećom na Fukušimi desile su se naravno i druge nesreće, znači tsunami je poplavio nekoliko gradova i ogroman broj sela plus zemljotres. Tako da je celokupna infrastruktura na severnom delu Japana bila uništena, komunikacije nisu bile moguće. Poginulo je blizu 20.000 ljudi, uglavnom od tsunamija i delimično od zemljotresa. Tako da u tih prvih 2-3 dana kada je bilo najvažnije da se nešto uradi, da ne bi došlo do topljenja reaktorskih jezgara, upravo je bila velika konfuzija i veliki haos koji je na neki način i doprinjao sledu događaja koji je nastupio posle toga. Da li su gorivne šipke počele da se tope? Gorivne šipke su se istopile, znači mi imamo tri jezgra od praktično šest reaktora koji su na mestu gde je Fukušima i mi smo praktično na nuklearnom fakultetu u Berkliju već posle prvog dana, znajući izveštaje koje smo dobili da je zemljotres i tsunami da su prekinuli svaki dovod električne energije s polja, da su dizel generatori koji su trebali da se uključe čim je spoljašnji dotok električne energije prekinut, bili nažalost poplavljeni kada je tsunami posle sat vremena preplavio elektranu.
Ti dizel generatori su naravno bili postavljeni na mestu gde nisu trebali da budu postavljeni. I treći nivo na neki način odbrane, što su baterije, one su bile popljavljene, tako da je samo jedna od baterija radila na jednom od reaktora u toku jednog dana. Ukoliko ne hladite reaktorsko jezgro u toku 24 sata, ništa drugo ne može da se desi nego da se jezgro istopi. Tako da smo mi praktično postavili sve merne uređaje u Berkliju na krov naše zgrade da sakupljamo uzorke vazduha, uzorke kiše i sve što dolazi iz Japana do nas. Tako da smo očekivali da u toku 7 dana od prve eksplozije koja se desila na prvom reaktoru i naravno moram da istaknem da to nema nikakve veze sa eksplozijom nuklearnom, to su bile eksplozije vodonične, odnosno praskavog gasa, jer su oni morali u jednom momentu da smanje pritisak unutar nuklearnog jezgra, pošto nije postojala cirkulacija vode, nije postojalo hlađenje, znači vodena para se nagomilavala u reaktoru, temperatura je rasla, što je dovelo do ubrzane oksidacije cirkonijumske gorivne košuljice, koja je u jednom momentu zbog oksidacije, znači uzima kiseonik, vodonik se izdvaja iz vode, vi ste imali mešavinu sa vodonikom. Kad su oni morali da ispuste vodenu paru sa mešavinom vodonika, kad je to izašlo napolje, došlo je do vodoničnih eksplozija. I mi smo onda očekivali da šta god je ispušteno iz reaktorskog jezgra, doći će do nas za otprilike 7 dana. Mi smo počeli da merimo od tog momenta i merimo praktično do dana današnjeg. Tako da smo vrlo brzo, na osnovu naših proračuna, na osnovu toga što smo izmerili, utvrdili u jednom momentu da su se jezgra istopila. Može li se ovaj udes nazvati novim Černobiljom? Ja sam moje mišljenje i prosledila predsjedniku, odnosno direktoru Nuklearne regulatorne komisije u Japanu, da ta dva događaja ne mogu da se uporede. U slučaju Černobila mi smo imali akcident gde je praktično ispušteno u atmosferu, u okolinu, prekrilo je celu, znači Evropu, sve što je bilo unutar reaktorskog jezgra, jer je posle eksplozije gde je u stvari grafit zahvatio vatru, znači goreo je i onda je došlo do eksplozije, krov je odleteo, a taj stariji dizajn ruskih reaktora nije imao čelično-betonsku strukturu koja je pokrivala celo reaktorsko jezgro, tako da je veći deo svega što je u istopljenom jezgru moglo da izađe, izašlo. U slučaju Fukušime je sasvim druga situacija, zato što je svako reaktorsko jezgro na neki način unutar te čelično-betonske konstrukcije koja je napravljena tako da ni jumbo jet u punom letu sa gorivom ne može to da probije. Tako da je ono što je izašlo i pored toga što su se jezgra istopila, su uglavnom gasoviti proizvodi fisije, gde dolazi jod, gde dolazi ksenon, i to smo mi i merili. Plus, jod se raspada u toku 8 dana. Znači, ono što je tu najbitnije jeste uticaj na populaciju. U Evropi se to desilo u centru vrlo nastanjenog dela centralne Evrope. U Japanu se to desilo na severu Japana. Mi znamo da je Japan na ostrvima, što znači veći deo prostora koji je bio prekriven ovim materijalima je bio okean. Vrlo mali deo je u stvari otišao na teritoriju Japana, tako da je to ogromna razlika. Kakve su dosadašnje pouke? Dosadašnje pouke iz ovih akcidenata jesu da su uglavnom u pitanju bile ljudske greške. Znači, bila je ljudska greška na ostrovu 3 milje koja se desila 79. godine u Sjedinjenim Državama na američkom dizajnu. I posle 30 i više godina od tog akcidenta mi znamo da nije bilo ni posledica na okolinu, nije bilo posledica na populaciju. Kod Černobila smo naravno imali posledice, bilo je oko 5000
kancera tiroidne žlezde. Uglavnom je to lakša varijanta kancera koja može da se izleči. Dok u Fukušimi, mada možemo da kažemo na neki način, nije bila direktno ljudska greška na početku, jer smo imali dva prirodna događaja, strašna događaja. To je bio zemljotres jačine 9,0, to je bio tsunami od 15 metara. I sam dizajn je mogao to da izdrži da nije bilo nekih drugih događaja, što znači pogrešno postavljanje dizel generatora koji su bili poplavljeni. Samo negde 60 km na severu od Fukušime se nalazila još jedna nuklearna elektrana istog dizajna sa dva reaktora. Znači, to je Onagawa nuklearna elektrana. Oni su preduzeli sve mere sigurnosti koje su doveli do toga da se ništa nije desilo na Onagawi, mada je bila bliža epicentru i imala je tsunami iste visine. Problem je bio u tome koliki nivo tsunamija može da se desi u Japanu na tom mestu kada se desi zemljotres strahovite snage. Kompanija TEPCO je smatrala da je 7 metara maksimalna visina i imala je zid te visine da spreči tsunami. Manja kompanija Tohoku je otišla i pregledala istorijska dokumenta. Našla je kamenove iz 9. veka, iz 16. veka u unutrašnjosti Japana, gde je tačno naznačeno dokle je stigao tsunami. Njihovi inženjeri su to proračunali i zaključili su da tsunami na tom mestu može da dostigne 15 metara. Znači, podigli su zid i sve do 15 metara, što znači da tsunami elektrani nije ništa uspeo da uradi, jer je njihov zid izdržao. U čemu je čovek najčešće grešio? Greška je bila u tome što smo se oslanjali na znanje i veštinu tehničara u komandnoj sobi nuklearnih reaktora. Znači, to je ljudski faktor i ljudski faktor može da pogreši kao na akcidentu Tri milje, ostrvo Tri milje, gde je tehničar pogrešno protumačio šta je prikazala instrumentacija, umesto da odvrne vodu koja bi ušla da hladi reaktor, on je zavrnuo, što je dovelo do delimičnog topljenja reaktorskog jezgra. Znajući to, naši reaktori treće i četvrte i pete generacije će upravo da smanje taj faktor. Znači da je na Fukušimi postojala mogućnost cirkulacije vode bez potrebe električne struje, situacija bi bila mnogo drugačija. Znači, tu imamo nešto na čemu se radi, to je takozvana pasivna sigurnost nuklearnih reaktora, gde vi ne treba da imate izvor električne energije. To će koristimo ono što ne možemo da promenimo i ono što tehničar ne može greškom da uključi i isključi, a to su zakoni fizike. Znači, koristimo gravitaciju, odnosno koristimo prirodnu cirkulaciju hladioca unutar nuklearnog reaktora. Kada se očekuju potpuno bezbedni reaktori koji isključuju svaku ljudsku grešku, čak i posledice nepredvidivih prirodnih stihija? Uvek postoji određeni rizik. Znači, ne možemo da kažemo potpuno sigurni, zato što ne možemo to da kažemo ni u bilo kom drugom slučaju. Znači, mostovi, zgrade, sve što ljudska ruka izgradi. A naravno, ne možemo da igramo ulogu Boga. Ipak postoji određeni rizik. Ono što, na čemu mi radimo sada i verovatno u sledećih 20 godina bit će izgrađeni reaktori koji će u 99% slučajeva, bez obzira na prirodne slučajeve kao što su zemljotresi, tsunami i tako dalje, kao što je, na primer, erupcija vulkana, će u suštini da spreče bilo kakav akcident na nuklearnoj elektrani. Znači, radimo na tome. Opišite ih u najkraćim crtama. Reaktori sledeće generacije na kojima radimo će biti potpuno drugačiji, znači smanjit će se broj onih delova reaktora koji, kad se desi zemljotres velike snage, može da dođe do pucanja, može da dođe do raznih oštećenja. Znači, smanjuje se broj cevi,
pumpi, svega što je pokretno, što može da se ošteti. Tako da baš ta baterija, nuklearna baterija o kojoj smo pričali, ne može, nema ni jednu pumpu, nema praktično ni jednu cev. Drugo na čemu se radi jeste da hladilac koji je neophodan za hlađenje nuklearnog jezgra, da ne bi došlo do topljenja, će da bude prvo druge vrste nego što sada koristimo. Znači koristimo, na primjer, umjesto vode koristi se istopljeno olovo, koriste se soli koje su providne, što je jako dobro, koje su inertne. Znači, ne mogu kao kod natrijuma koji se također koristi kao hladilac, ako dođe u dodir sa vazduhom, može da dođe do eksplozija. Znači, sve će to da se eliminiše. I, naravno, za cirkulaciju hladioca koristit će se pasivna sigurnost, što znači koristit će se gravitacija i koristit će se prirodna cirkulacija hladioca koja ne može da se zaustavi nestankom električne energije. Kako trajno zbrinuti tone radioaktivnog otpada? Postoji li pouzdan postupak? Jedini način da se pod zemlju stavi samo ono što će da prestane da bude radioaktivno posle par stotina godina, jeste da se reciklira istrošeno nuklearno gorivo. Za sada Francuska prilično je odmakla u reciklaži istrošenog nuklearnog goriva. Ja sam pre par godina posetila sve njihove instalacije. Znači, oni izdvajaju za sada uran i plutonijum, znači gorivo, koje se onda reciklira i od toga se prave novi gorivni elementi. A ono što će da ide u zemlju su takozvani sekundarni aktinidi i fisioni proizvodi. Francuska to stavlja u kontejnere koji su otprilike 1 metar visine. Za sada se to hladi, znači pošto se i dalje raspadaju gorivni elementi, to mora da se hladi. Ti kanisteri, da tako kažem, stoje u La Hagu dok Francuska gradi podzemno skladište u mestu koje se zove Bure na severu Francuske, koje sam isto posetila. To je otprilike na 500 metara dubine u sloju gline. Znači, vrlo će teško bilo šta da izlazi ako se nalazi u sloju gline. Znači, to je jedno delimično zatvoren gorivni ciklus. Radi se na potpunom zatvaranju gorivnog ciklusa, gde ćemo te sekundarne aktinide, koji su dugoživeći, stavljati u reaktore takozvanog brzog režima rada, koji treba tek da se izgrade, i onda ćemo od njih stvarati kratkoživeće hemijske elemente, koji će onda mogu takođe da se stave pod zemlju. Znači, umjesto stavljanja ovog istrošenog goriva koje sadrži i uranijum i plutonijum, sekundarne aktinide i fisione proizvode, koje ostaje radioaktivno milionima godina, mi ćemo praktično imati jedno skladište gde će gorivni elementi da stoje, odnosno to što je reciklirano, da stoji samo par stotina godina i posle toga vrlo je zanemarljiva radioaktivnost. Nasuprot povremenim lošim vestima, maltene sve velike zemlje ponovo grade nuklearke. Zašto? Izvori energetski ili takozvani obnovljivi izvori još uvek ne mogu da se mere sa nuklearnim elektranama i sa elektranama na ugalj. Još uvek se koriste ova dva izvora i oni se nazivaju bazični izvori zato što mogu da rade 24 sata na dan, 365 dana u toku godine. Znači, ne utiče vetar, sunce i tako dalje na ove izvore. Njihov takozvani faktor efikasnosti ili kapaciteta je veliki. Za nuklearne elektrane preko 90%, za termoelektrane blizu 80%. Dok je za, na primjer, vetrenjače ispod 30%, za solarne panele ispod 20%. Kad vi to uporedite, ljudi obično greše što ne prave razliku između instalisanog kapaciteta i stvarne proizvodnje električne energije. Znači, drugo je ako imate 1 gigawatt instalisane električne snage u jednoj elektrani,
sa 92% kapaciteta i sa 30% kapaciteta. Znači, tu je ogromna razlika. Znači, ono što ljudi shvataju jeste da velike zemlje sa mnogo ljudi, sa milijardu i kusur ljudi, kao što je Kina, kao što je Indija i druge zemlje, one ubrzano povećavaju svoj standard, što znači ubrzano se povećava potražnja za električnom energijom. Kina, koja i dalje koristi ugalj blizu 80%, je krenula u izgradnju nuklearnih elektrana. Trenutno se gradi oko 30 nuklearnih reaktora i još uvek je to samo ispod 2% udela celokupnog energetskog miksa, da tako kažem. I vrlo je interesantno da u Evropi se javlja prilično jak glas protiv nuklearnih elektrana, mada imamo 10 evropskih zemalja u kojima je procenat udela nuklearne energetike preko 30%. Znači, u Francuskoj je blizu 80%, u Belgiji 50%, u Slovačkoj 50% i tako dalje. Može li čovečanstvo da se odrekne atomskih kilovata? Za sada ne vidim kako, mada se radi na tome da udeo obnovljivih izvora bude daleko veći nego što je do sada. Mi moramo da povećamo baš taj koeficijent iskorišćenosti, odnosno koeficijent kapaciteta obnovljivih izvora, jer su oni za sada izuzetno skupi. Ako je njihov koeficijent iskorišćenosti 1/5 koeficijenta iskorišćenosti nuklearne elektrane, to znači da su oni automatski 5 puta skuplji. Zato što se tiče ideje da siromašne zemlje treba da se oslanjaju najviše na obnovljive izvore, ja to smatram vrlo ovako interesantnom odlukom, jer upravo te siromašne zemlje nemaju novca da plate skupu električnu energiju iz obnovljivih izvora, a gde ne računam hidroelektrane. Da li ste za gradnju nuklearke u Srbiji? U ovom momentu ne, zato što ne postoje ni ekonomski, ni privredni, razlozi za to, a ne postoji ni ljudstvo, jer pošto je zadnjih 20 ili 30 godina od kad je sproveden moratorijum, vrlo malo se radilo na razvoju nuklearne tehnike u Srbiji i većina kolega se razbežala po celom svetu. Znači, mi sada nemamo stručnjake. Elektrotehnički fakultet je ukinuo taj smer pre više od 20 godina, znači nismo ni proizvodili nove stručnjake. Institut Vinča, nažalost, znamo celu priču o tome, je i pocepan i više se ne bavi ničim što je vezano za nuklearnu tehniku. Smatrate li da su fizičari propustili priliku da 1945. godine, posle užasa Hirošimi i Nagasakija, ljudski brod i rod usmere na nenuklearnu stazu? Ne, mislim. Ja mislim da nije trebalo da se desi Hirošima i Nagasaki, da je to nešto što je užasno. I držim predavanje o tome. Imam, naravno, statističke podatke o broju poginulih direktno posle tih nuklearnih napada, kao i kroz decenije do dana današnje, koje su posledice ozračavanja stanovništva i koje su posledice na zdravlje, naravno, stanovnika. Tako da tako nešto nije trebalo da se desi. Fizičari 1945. godine, znajući da nuklearna energija može da se koristi za mirnodopske svrhe, su podržali tu liniju i zato to imamo danas i radimo na tome. Vi možete sa istim pitanjem da pitate hemičare da li su hemičari isto učinili da fabrike koje proizvode razne hemikalije budu sigurnije. Mi smo imali u Bhopalu kod akcidenta da je 5000 ljudi usmrćeno zbog akcidenta u hemijskoj fabrici. Mi imamo hidroelektrane gde brane pucaju i desetine hiljada ljudi ginu. Znači, tehnologija koju ljudski rod
proizvodi na neki način ili osmišljava, još uvek ima dosta rizika i mi moramo da prihvatimo te rizike. Rizik postoji i u putu u kosmos, rizik postoji i da li ćemo, što se kaže, preživeti sutrašnji dan, možda neki meteorit nas pogodi. Tako da mi živimo sa tim rizikom i jedino što možemo da uradimo jeste da povećamo sigurnost svih energetskih postrojenja i tehnologije generalno. Nedeljnik Time objavio je da će 2045. ljudi postati besmrtni. Verujete li u to? Nažalost, ne verujem, jer ono u što ja verujem, sve što se rodilo mora da umre. Ali šta može da se uradi? Sigurno će se ljudski vek produžiti, zato što imamo, naravno, poboljšanje u razumevanju kako funkcioniše ljudsko telo. Biologija je sada jedna od disciplina koja će se detaljno proučavati i napredovati u budućnosti. I još sa razvojem tehnologije moguće je da ćemo imati ono delom čovek, delom robot, odnosno kiborge, koji će biti mnogo moćniji, a to vidimo u naučno-fantastičnim filmovima, i moći će da žive mnogo duže, ali ne večito.